Nemoj da ćutiš. Osnovna je poruka koju predstavnici države Srbije šalju ženama kada ih pozivaju da ne trpe i da prijave nasilje. Međutim, zašto se dešava da institucije zaćute upravo onda kada žene progovore? I da li postoje nasilnici za koje zakon nije isti? I da li postoje nasilnici pred kojima će institucije ćutati i koji će biti razotkriveni samo ako žene reše da progovore van institucija, pred medijima, kao što je to rešila moja večerašnja sagovornica? Rešili ste da o nasilju koje ste pretrpeli govorite pred kamerama. Međutim, odlučili ste da i dalje ostanete u senci, da se vaš lik ne otkriva. Također ste nas zamolili da ne otkrivamo ni vaš identitet. S jedne strane, želite da govorite i da javnost zna za ono što ste preživeli. S druge strane, deluje da se ipak plašite javnosti. Zašto? Sa jedne strane, sam se pojavila u senci upravo zbog toga, onako što želim da se moj glas čuje, ali ne želim da me javnost na ulici stigmatizuje, zato što situacija u zemlji je takva da žene koje progovore i koje se usude da kažu nešto protiv ljudi koji su na položaju i imaju velike konekcije, budu javno i osuđene. Šta ste vi zapravo doživjeli i zašto ste odlučili da progovorite? Taj čin napada koji se desio od strane vladike Jovana Ćulibrka početkom decembra je za mene bio stvarno veliki šok. Nisam to očekivala. Desilo se kod prijateljice u stanu koja je zaposlena kod njega. Vi govorite zapravo vladika pakračko-slavonski Jovan Ćulibrk, koji je izuzetno popularan u javnosti i važi za, tako da kažemo, neobičnog, najneobičnijeg vladiku. Naime, samo da podsjetimo gledaoce, on je nekada bio punk rock kritičar, muzički kritičar, bio je u vojsci, pripadnik je 63. popularne padobranske brigade. Vrlo bavi se Jasenovcem, bavi se pitanjem holokausta, ima dobru reputaciju u javnosti, međutim, vi ste se izgleda susreli... Ja sam se susrela sa njegovim ispadom besa koji on ne ume da kontroliše i ja nisam prva koje se to desilo. Ne znam da li se to desilo nekom drugom u tako dramatičnom obliku, ali sam čula da su mnogi ljudi imali probleme sa njim, da to nije bilo samo na domaćem terenu, nego i na međunarodnom. Ja sam vladiku upoznala preko prijateljice i svi naši kontakti, kojih je bilo jako malo u roku od nekih možda 3 godine koliko ja njega poznajem, su išli preko nje. Taj dan kad sam ja otišla kod nje, ja sam se najavila, došla kod nje u goste i nije bilo nikakve reči o tome da bi on došao. Ja sam bila bolesna mjesec dana od korone i nisam imala baš želju, s obzirom da nisam bila nešto ni mnogo niti raspoložena da viđem nešto puno ljudi. Ne bih voljela da se nađem u okruženju sa nekim ko mi prosto nije neki veliki prijatelj i s kim nisam bliska. Tako da je on u jednom trenutku došao nenajavljen. On ima običaj tako da dolazi kod nje nenajavljen. I tu se povela priča o epidemiološkim merama u crkvi i ja sam u jednom trenutku pitala bez ikakve osude i bez ikakvog stava, pošto ja nisam vernik i ne idem u crkvu na pričašćivanje, i on to zna i nikada to nije osudio pre u tim nekim kontaktima koje smo imali ranije, sam pitala koja je politika crkve vezana za tu kažičicu i kako se ponašati u ovakvoj situaciji kad je sve to tako medijski propraćeno i pod velikim nadzorom javnog mnjenja. I on je počeo da viče na mene. Ja sam se čak izvinila jer sam videla... Zbog vašeg pitanja. Da. Ja sam se izvinila jer sam videla da se uznemirio i mislila sam da će, kad izgovorim te reči, da povlačim pitanje, da o tome ne mora da se priča, da nemam nikakav stav, da nisam nikada htela niti da ga uvredim, niti povredim, niti provociram.
On je stajao, on je nastavio da viče na mene i da govori da ćutim, da umuknem, da mi ne čuje glas više, da zavežem. I odjednom sam ja od jedne osobe postala deo neke mase i onda je krenuo da viče eto meni dosta svih vas koji me napadate i napadate crkvu. Kažete deo mase, vi ste zapravo sami u tom napadu u odnosu na njega. Iako ima drugih osoba, koliko još osoba ima u tom momentu? U stanu su bile prisutne još dve odrasle osobe i jedna beba od 4 meseca. Tako da je on, bez obzira što sam se ja izvinila i rekla da povlačim pitanje i da ne želim o tome da razgovaram više, nastavio da viče na mene i njegov bes je eskalirao od 1 do 100 u roku od par sekundi. On je krenuo da širi ruke, da mlati rukama. I u jednom trenutku, ja sam sedela na kauču, on se bacio na mene i krenuo je da me bije. On je bio u mantiji, ja sam bila u kompletnom šoku i u neverici šta se dešava, jer sam bukvalno dan pre toga bila u krevetu, bolesna, dobila sam negativan rezultat korone i rešila sam da izađem prvi put da vidim nekoga od ljudi u nekoj opuštenoj sredini i ja se nalazim na podu. Udara vas čovek u mantiji? On je mene krenuo da bije otvorenim šakama, zatvorenim šakama, po licu, po glavi, po temenu, po leđima i u tom udaranju on je mene gurnuo na pod. Ja sam se našla na podu i srećna sam što nisam udarila glavu u pod. On je nastavio da me šutira. Ja sam posle toga imala jedan ogroman hematom koji je mesec dana trajao. Ja i danas imam problem jer je to bio strašno jak udarac koji se završio sa tom rupturom mišića. Pokušala sam da se odbranim, odnosno da se odgurnem unazad laktovima. Svedoci su izašli ispred i pokušali su da me odbrane. Međutim, u jednom trenutku se on smirio, ja sam ustala, pokušala sam da uzmem svoj mobilni telefon, da pozovem pomoć, da pozovem policiju, da uključim kameru u krajnjem slučaju. Međutim, kada sam ja uzela mobilni telefon, shvatio je šta hoću da uradim i onda je krenuo novi napad na mene i udaranje i guranje i pokušaj otimanja telefona i razbijanja o pod. Telefon je poleteo u vazduh i igrom slučaja, srećom, se uključila kamera, tako da je snimljen taj deo gde on viče na mene, vidi se njegova mantija, vidi se njegov lik, ja tu vrištim jer je on nastavio da me udara. Da, reč je o jednom kratkom snimku gde sam zapazila, sad će moći gledalci da vide taj snimak, baš to ćuti. Ćuti! Da, on je sve vreme vikao šuti, šuti. Njegov glas je vrlo prepoznatljiv, tako da svako koga ikada čuo zna o kome se radi. Kamera je na kratko bila uključena. Yes. U jednom delu je uspela da zabeleži deo vašeg lika, ali je uspela da zabeleži to da vas udara nekog koji u mantiji ima bradu. Da, svešteno lice. Dakle, mi ne vidimo jasno tu lik vladike Jovana Ćulibrka. Vidi se pola lica, vidi se brada, vidi se mantija. I ta scena... Čuje se njegov glas takođe, da, i ja koja vrištim. Ćuti! Ja sam bila svoje vreme stvarno u neverici i u šoku. Nisam stvarno mogla da verujem, dugo mi je bilo potrebno da shvatim šta se desilo tu zapravo. Naravno, mislim, tu su posle toga bili problemi psihološke prirode, da sam ja imala strah da izađem na ulicu, teško sam spavala, budila sam se u toku noći, stalno su mi se vrteli ti filmovi i te slike ove kako on mene bije. Ne samo što sam ja prošla kroz fizičko maltretiranje i kroz
to da sam bila prebijena od strane nekoga ko je duhovnik, ja sam se osjećala i poniženo. Naročito na kraju, kada je izlazio iz kuće i kada je rekao, nemoj da sam te čuo, da si nešto spomenula i da si pričala okolo. I u tom trenutku sam shvatila svu težinu onoga što je on uradio i njegove pozicije i njegovih odnosa koje ima sa različitim strukturama. Napad se dešava, ako sam u pravu i ako sam vas dobro razumela, u jednom stanu u Beogradu. Da. U stanu se nalaze dve žene i beba od 4 meseca. Da. Šta su učinile te žene? Da li su ćutele ili su pokušale na neki način da vam pomognu? Njegova pomoćnica je bila ukopana, držala je bebu u naručju, beba je vrištala, bila je uznemirena. Drugi svedok koji je bio prisutan, ona je pokušala, ta druga žena, znači da smiri situaciju i sve vreme je išla za njim i govorila mu je, molim te, pusti devojku, nije mislila ništa loše, nije ti dan, što je bilo tek neverovatno da nekome nije dan pa onda nekoga prebije. On se u jednom trenutku stvarno izduvao kad me i dovoljno izlupao i onda se samo krenuo i otišao. I naravno, mislim, to nemoj da te čujem da si nekome nešto rekla, je zapravo meni ostao najveći utisak da te sve žene u našem društvu koje prolaze kroz nasilje zapravo nemaju kome da se obrate. Da li ste se obratili nekome pre nego medijima? Ja sam odmah to veče otišla. Isto veče, znači sam otišla u policiju, mene su ispred zgrade čekali prijatelji, moj muž je takođe došao po mene jer sam se ja plašila da izađem na ulicu, on je izašao naravno pre mene i nisam znala da li će da tu ostane i da me sačeka ili će otići dalje. Tako da ja imam svedoke koji su krenuli sa mnom u policiju, ja sam dala tamo izveštaj. U policiji je bio šef službe noćne koji je bio izuzetno ljubazan, on je uzeo vrlo ozbiljno, pristupio pisanju zapisnika, ja sam potpisala te silne primerke koje mi je dao kad ih je oštempao i u trenutku kad mi je pružio moj primjerak da ga ponesem sa sobom, ja sam bila toliko rastrešena i potrešena da sam jednostavno izašla iz prostorije i nikada nisam uzela taj primjerak. Posle toga sam naravno otišla u klinički centar, to traje, videte od jedne prostorije do druge, sutra ujutru sam se probudila. Zbog povreda, da, naravno. Sutra ujutru sam ponovo otišla kod lekara jer umeđu vremenu mi se pojavio taj ogroman hematom. Kažete da ste zaboravili primjerak u policiji, da li se tu završio vaš kontakt sa policijom? Ne, nije se završio. Kad sam došla u policiju, tamo je bio neki haos u arhivi zato što se čovek koji radi u arhivi razboleo od korone, pa su mi rekli da dođem za 2 dana. Prvi dan, čak kad sam pokušala da dođem do, znači, do svog izveštaja, znači te sledeći put kad sam ja ponovo otišla tamo, uopšte nisu mogli da nađu pod delovodnim brojem, pod datumom pod kojim se događaj desio. I onda kad su čuli da se radi o Vladici, rekli su aha, znači tu postoji neki poseban folder gde se beleže takve situacije kada se desi nekome... Poseban folder za posebne ličnosti. Da, za posebne ličnosti. Ja opet nisam naravno dobila svoj izveštaj. Oni su meni rekli da su oni to poslali u tužilaštvo, da je to odbijeno gonjenje po službenoj dužnosti. Dakle, stigla je prijava vaša do tužilaštva? Vaš iskaz je stigao? Ja to nikada nisam saznala, jer kad sam otišla... I šta vam je rečeno konkretno kad je u pitanju tužilaštvo? Rekli su da su to lake telesne povrede, da se to nije desilo na javnom mestu i da jednostavno po službenoj dužnosti oni njega neće goniti, da ja mogu da podnesem samo privatnu tužbu krivičnu protiv njega. Znači, ja nikada nisam došla do svog primerka. Jeste očekivali takvu poruku od tužilaštva preko policije? Jeste li očekivali takav tretman od policije da to što je vas neko šutirao, pesničio po glavi, po ostalim delovima tela, kako ste nam ispričali, da vam onda neko kaže to su lake telesne povrede?
Pa ja verujem da se u policiji svašta dešava u toku dana, tako da njima verovatno nije prvi put da im dođe neko ovako kao što sam ja, a i verovatno im nije prvi put da se to desi od nekoga koje je poznato lice, tako da oni verovatno imaju načine na koji sortiraju takve slučajeve. Moj advokat, da bi ispoštovao pravnu proceduru, je poslao njemu jedan dopis da se oni vide, da porazgovaraju i da se on javno izvini meni za nanetu duševnu bol, za fizičke povrede. Međutim, oni su poslali neku advokaticu koja je došla poprilično zbunjena, jer ni ona nije imala punu sliku onoga što se desilo. Nisu je rekli očigledno za šta se tu desilo, pa je ona došla sa poprilično podeljenim nekim i konfuznim pričama. Ali je rekla da u suštini negira da me napao, on priznaje da je vikao na mene, da sam ja njega provocirala i da se tu sve završilo. Vi ste podneli krivičnu prijavu protiv vladike Jovana Ćulibrka. I koliko sam vas ja razumela, ispravite me ako grešim, vi ne tražite ni novac, vi čak ne tražite ni da vladika ode u zatvor. Nisam čula ni da zahtevate da on bude razrešen sa mesta episkopa Pakračko-slavonskog, ali vapite, koliko sam puta čula, da to izgovarate za izvinjenje. Ja smatram da osobe na takvom položaju trebaju da se izvine. Smatram da je obaveza društva da takve osobe budu poznate kao neke ko su nasilne. Smatram da je obaveza i ljudi oko njega koji rade sa njim da se pozabave njegovim problemom tih napada i ispada besa koje on apsolutno ne može da kontroliše. Jednog dana će se desiti nešto gore. Da li ste razgovarali umeđu vremenu sa vašom prijateljicom, u čijem stanu se to dogodilo? Šta vam je ona rekla? Kako, jel ona i dalje radi za vladiku? Kako ona sad komunicira sa njim? Ona i dalje radi za vladiku. Nas dve smo se dopisivale posle tog događaja danima, jer smo obe bile u šoku. On je izmaltretirao ne samo mene, nego i te ljude koji su bili unutra u tom stanu. To je jedna agresija koja je preplavila čitav stan, ono koji i čitavu porodicu. Njen muž je sveštenik, on takođe radi za njega. Ja imam prepisku sa njom gde ona kaže da možda i neće biti najbolji svedok u ovoj celoj priči, zato što na takve osobe koje zavise finansijski od određenih osoba na moći, onako zavise i ekonomija porodice. Tako da sa te strane to apsolutno razumem. Sada je i ona u strahu. Da, razumem to apsolutno. A što se dogodilo, da li ste u kontaktu sa drugom ženom? One su prekinule kontakt sa mnom i ja više sa njima nemam nikakvu komunikaciju. Do mene dolaze razne priče koje su meni prosto neverovatno da mogu da dođu od nekoga koji je meni bio stvarno, što se mene tiče, onako poput sestre i prijatelja s kojim sam ja delila i dobro i zlo. Ja se stvarno nadam da će ipak stati na stranu istine. Ja sam spremna da idem i na poligraf, apsolutno. Evo. Ja ne znam kako će se interpretirati njihove izjave, njihova svedočenja. Tako da ste spremni na svaku vrstu prozivke. I spremna je da idem i na poligraf. Ukoliko dođe do toga da na kraju čak ispadnem i ja kriva. To veče kada vam se dogodilo da budete napadnuti od strane vladike i kada ste otišli, obratili im se za pomoć, da su policija i tužilaštvo drugačije reagovali, da li bi se vi sada van senke slikali i govorili za medije? Bilo ko drugi da mi je udario, on bi bio procesuiran odmah i priveden, makar na razgovor. Dok vas je, kako ste rekli, vladika tukao, on vam je sve vreme govorio ćuti. Međutim, osnovna poruka svim ženama koje dožive nasilje je nemoj da ćutiš. I hvala vam, ne samo zato što ste govorili za N1,
Hvala vam zato što ne ćutite.